ovo sigurno neće doneti nikakvo poboljšanje biznis okruženju, služi samo ome da se sakrije nešto što je bilo posljednjih 10 godina u Srbiji. Dakle, mi, imajući sve ovo u vidu, mi ne možemo čak da nam daju u svakom članu po 1000 evra nagrade, u ovome ne možemo da učestvujemo. A oni ne samo da ne daju, nego uzimaju sve. O tome kakav je pregovarač ova vlada, najbolje govori činjenica da mi smo jedan deo zakona ispregovarali, dogovorili pre nego što smo napustili. Sve to što smo dogovorili promenjeno je. Pa imali ti ljudi trunku časti. Ajde nešto nismo imali prilike da kasnije pregovaramo o ostatku zakona, ali zbog čega su promenili ono što smo se dogovorili pre nego što smo napustili? Sve do jednoga. Ali sve do jednoga. To je krajnje neprimereno. Tu je i otpremnina, tu je i minuli rad, sve je tu što smo se dogovorili, sad je sve izbačeno.